eto drugovi drugarice, ovo je moja devojka. Jedina devojka koju imam na svetu. A to sa diplomom i kreditom, to je ovako bilo. Arsen mi kaže, evo ti reč, poljoprivredno dobro, a prilaz, kupuje dvosoban stan. Ženi se kaže, uzimaj kredit, radi šta hoćeš, kupi i televizor, kupi frižider i kola i sve ostalo. Znate kako je, studentska menza, samačke sobe, tuđa kupatila, nervozne gazdarice, a ja sam čovjek Srbin, pust i malo nakrivo nasađen, evo mene aprila sa diplomom i evo mene sa ženom i kumovima kod matičara. Sad ono sa majkom, to će se valjda nekako udeći. Nije te sramota, kaže ona, pored toliko poštenih Srpkinja zapeo pa baš Mađarić. Hoćeš da mi se unuče zove Jožika, jeli? Da igra čarač. I još mi kaže moja mati, a uvukao si nos pred partijom i ćutiš kao pile. Na tom je prokletom Dunavu, kaže, 42. bačeno podled više nego 5000 ljudi, žena i dece. Postavili ste spomen ploče čak i tamo gdje su se održavali nekakvi sastanci okružnih komiteta. A ovdje već 25 godina nema spomenika ni tvom ocu ni ostalima. Srećan ti 25. je rođendan, sine Srđane, kaže, i reci to tamo na tvom sastanku ako imaš tri čiste. Zovem se Miroslav Štajner, stanovali smo u današnjoj ulici Petra Drapšina i imao sam 20 godina. Ostali smo živi zato što smo odvedeni na Dunav tek trećeg dana racije. Došli su, rekli su nam da se pokupimo i da će nas odvesti u takozvani Levente Othon, u današnji dom kulture, da nas legitimišu. Kad smo sišli na ulicu, u ostalim kapijama već su stajali ljudi i čekali uz naoružane vojnike i žandarme da se obrazuje kolona. Kad smo krenuli ulicom prema pošti, kolona je već bila duga bar 30-40 metara i bilo je više stotina ljudi u njoj. Išli smo do pošte i dotle je sve bilo u redu. Međutim, kad smo stigli do raskrsnice, umjesto da nas povedu redovnim putem, skrenuli su nas natrag prema Željezničkoj ulici i onda smo zavili levo prema Štrand putu, putu koji vodi na Štrand. Bilo nam je sumnjivo, ali smo mislili da će nas odvesti preko Radničke, kroz Radničku ulicu i išli smo spokojno. Međutim, kolona nikako nije skretala u levo, već su nas vodili pravo prema Štrandu. Kada smo prešli vijadukt, nadvožnjak, pred nama se ukazala jedna sasvim nova slika. Do tada pusti put kojim se kretala kolona, odjednom je bila oivičena mnoštvom vojnika, graničara, žandarma, koji su bili naoružani do zuba, mitraljezi postavljeni duž puta i s leve i desne strane, i tada nam postade jasno da ipak nema ni govora o legitimisanju. Bilo je policare Svetog Jovana, vidjeli su naši rođaci da se tu nešto njima teško sprema. Novac što su imali podelili su među sobom. To su vojnici primetili i kada je moja tetka Draga otišla po vodu, nju su zaklali na bunaru, tetka Kosanku, moga teču i sve druge ostale su potukli, a jedan vojnik se sazelio i sakrio je maloga stericu koji je sada živ, imao je 6 godina u šifonijer i Aleksandru malo od 12 godina. To se ne može nikad zaboraviti, ne kroz 25 godina, ni kod 100 godina ne treba to da se zaboravi. Nisu sve nosili kamionom na Dunav, a tako su mi rekli, ja momentalno nisam bila kod kuće kad se to odigrava, ta nesreća, javili su mi da dođem, a mog muža su odveli pred kasarnom, otprilike kažu da je bilo njih 60 tamo,
samo nam nisu dozvolili da ih sahranimo i moj tata je video kad su nosili puna kola leševa, a bili su strašno smrznuti leševi, kao cetanice su izgledali i tako smo posle čuli da su nosili na Usonsko groblje, ali im je bilo teško, zemlja je bila strašno smrznuta da kopaju i da bi mogli sahraniti, posle su odnili na Dunav i sve bacili u Dunav. Ja se zovem Tošo Slonkamenac, stanujem u Kraljeviće Marko ulici broj 10. Prilikom rasije koje se desilo sredinom januara, čuo sam da je bio velik pokolj i da su stradali preko 4000 Novosadjana. Među tima meni je poginulo u toj raciji u familiji 22. Ja se zovem Ljubica Jovanović, udata Petrović. Meni su stradali 4 brata, 3 rođena i jedno posvojiće. Najstariji je imao 30 godina, jedan 25, jedan 20 i najmlađi 16 godina. Ja sam bila taj dan kod mame prije jedan sat, nego što se to desilo. I svi su bili kod kuće. Posle toga sam ja otišla i sutra dan kada sam ja došla, mama mi je rekla da su braću svi metuli na kamion i odneli su ih na Dunav. I više se nisu vratili natrag. Zovem se Miroslav Čonkić. Kada se to dešavalo, išao sam u 3. razred osnovne škole. Vidio sam sve. Od Čonkićevih je ubijeno, koje je u Čurugu, koje je u Šablju, u Novom Sadu, koliko ja imam podatke, oko 140. Ja neću o tome sada da govorim. Danas mi je 36 godina. Ja samo ne vidim spomenik. I pitam se, zašto nema tog spomenika na Dunavu? Ja sam, drugovi i drugarice, Srbin i ja imam tri čiste. Čovek sam, što bi se reklo, mnogo pust i mnogo na krivo nasađen. Meni kaže moja devojka, možda je tebi Srđane neprijatno. Neprijatno se na mađarskom kaže kelemetlen. Šta ima da mi bude kelemetlen? Od koga da mi bude kelemetlen? Oženit ću se tobom, kažem, izrodit ćeš mi sinove, još kako ćeš ih rađati? Ja taj rat ne pamtim, niti ga ti pamtiš. Mi smo nekakvi, valjda normalni i malo drugčiji ljudi, majku mu. Naš brak nije partijski sastanak, drugarica, ali hoću da to znaš ovako komunistički, ovako vrlo čisto. Ja sam i za himne, i za čardaše, i za marš na Drinu. Jer ti si moja jedina devojka na svetu i šta mi vredi da živim nekako drugčije. Thank you.
moji, drugovi moji, drugarice, ja moram da vam kažem, nećemo podići kredit i ništa nećemo kupiti. Ne treba nam ni klavir, ni frižider, ni televizor, ni kola. Odlučili smo eto tako i nećemo. Ješću sa svojom ženom još 100 godina po menzama, trpeću gazdarice, pozajmljivaću pare za bioskop, ali hoću da ona i ja, jedan Srbin i jedna Mađarica, zajedno uzmemo kredit i da podignemo spomenik na tom Dunavu. Na tom prokletom Dunavu. Spomenik posle četvrt veka. U ime mene i nje. U ime ljudske krvi koja ima jednako crvenila i soli i u mom pokojnom ocu. I u meni. I u jednom našem zajedničkom sinu koji će sutra biti rođen suncem u njegovom. Uzet ćemo taj kredit i dići ćemo spomenik umrlima u raciji. A kako smo i ona i ja članovi iste partijske organizacije, hoću da nam Savez komunista Jugoslavije bude živan.